Malo pre smo počeli ti, Raške, ja i ima simbolike neke. Raške, odlazi ti, dolaziš. Osjećaš, ne veze, spojit ćemo, osjećaš odgovornost. Pretpostavljam da ćeš imati sve više minutažu kako je, da bi zamenio Rašketa, mada je to teško. Ja, naravno da je teško, Raške. Raške je Raške. Da, evo, najboljih igrača u istoriji KK Pirota. Znamo i sam koliko nam znači svaki put kad je sa nama. Želimo svu sreću u basketu 3x3. I naravno da je odgovornost, ali volim ovaj sport. Gledam da se ne upoređujem ni sa kim, već samo sa samim sobom. Da slušam trenera, da treniram što jače i da ostanem na zemlji, da budem samo što bolji iz dana u dan. Kako se vrati iz Beograda, sećam se kad smo tamo razgovarali, ti si odskočio, da tako kažem, tamo si eksplodirao u prošloj utakmici, nismo se videli, ja sam napisao što sam napisao, jer ti to, znači, postaje, nemoj samo da te podigne, već samo da te gura da više radiš. Naravno, ti si fin dečko. Samo motivacija više, čekao sam šansu, igrali smo za mene, otvarali su mi se šutevi, pogađao sam i zahvalan sam ekipi i trenaru, što sam bez njih ne može se igra ovamo, tako da... Postoje jedno saznanje u tvojoj karijeri, da si postao igrač, definitivno ti si igrač, prema tome i malo pre smo na poluvremenu sa Markom razgovarali, imat ćeš minutažu, igraćeš i samo se kroz utakmice postoje igrač, tako naravno. Ja ti želim da nastaviš, da ova ruka bude precizna, da budeš dobar dečko, da budeš zdrav, da nema povreda i da budeš naš novi Raška. Hvala.